ptica onako, velika. Da, pa lepa, boga mi golema ptica. Hvala ti puno, ej, čaos. Hvala ti puno, bratiću moj. Pratimo top 1, top 2, top 3. Hvala vam svima koji tapkate, hvala vam na svemu. Jeste upaljeno ono za komarce. Da probam da nađem tu pticu, gde je? Sad ću ja pokažem, ja sam neku tu pticu mislim dobila nekad davno. Ja sam dobio juče prekjuče, neko mi to bacio, bre. Mislim da je to ptica. Ali mnogo lep. Gromoviti sokol možda, sad ću da vidim. Ne, to je neki skuplji gift, ako ti misliš na tu pticu. Ja vidi ovde, ja imam neku ptičurinu, piše mi zvjer night. Nešto mi piše na engleskom, ne da počitam ovo, boga mi. Gdje mi je sad to? Čuvala sam ja to jedan put. Hvala vam puno od srca. Hvala ti puno. Hvala ti puno. Thank you so much, my brother. Top 1, znači molim vas, zapratimo svi top 2, top 3, zapratimo sebe. Moj anđeo s neba, ti si moj anđeo s neba. Stvarno. Mnogo lepa bre ptica, ali ne verujem da je... Aj nađi tu pticu, da hoću ja isto nađem. Čekaj, sad ću ja ti pokažem. Evo go, majki, mnogo lep poklon. Ne, ovo dole nije. Onda nema što drugo da bude sem ovoga što sam našao, 4K. Ali ima to, pa to je kao neka lisica. Koja lisica kao ptica je? Od 4K. Od 4K. 40K, ma nije bre 40, ko će meni da baci 40K, ljudi hvala vam svima od srca, puno. Ima jaku podršku. Ne, snimak. Čekaj, sad ću da vam pokažem, možda i ovdje negdje. Ako misliš na ovo. Evo ljudi, našla sam video. Čekaj. Mislim sad ide, gledajte. Možda ova ptica, stani. A ne, nije ovo. To je raketa. Čekaj, sad je možda sljedeći. Čekaj. Ova? Ne bre, to je bre 40K, nema me zezati. Plava bre, ljubičasta neka ptica. Ovo je plava ptica. Ne bre, nije, to je skupo bre. Ja tu pticu nisam nikad ljudi dobila. Znači, kada je proletala, ljudi ta ptica se šokirala. A si ti skromna, jebate. Pa ja sam mislila da misliš na tu pticu, otko znam koju pticu misliš ti. Ne bre, ovo je baš lep gift, a nije toliko skup bre, nema me zezati. Pa to, pa nego si plava ptica, ovako proleti. Da, ali nije, to je neki orao tamo. Najviše, 14, nije 14, ja bih rekao da je ova plava od 4, mislim da je ona od 4, ova plava. Piše nešto, kod mene piše na hrvatskom zvjer, night, nešto. To ćemo da vidimo. Ja mislim da je to, a gdje si našao ti to 14 Pink Pantheru, ne znam. Ti to našao? A evo ti dole, kod mene to dođe, a dobro, svakom drugačije niže. A gdje je meni ta njegova sad lista što mi poslao čovjek listicu neku? Gdje je to? A, evo ga! Ja mislim da je to, mnogo lep gift. Nije, ovo je neko kraljevsko, ljudi neki gift od 15K, neko kraljevstvo. A nije to, nema zezati, niko je meni bacio 15K, nije, to je nešto je bilo sigurno. Ovo je nešto od 15K, neko kao kraljevstvo. Ma jo, kad iščukaj, nemoj to da radiš, nemoj da spamuješ sa porukama. Hvala Kaća, mrva, ljudi još jedna. Evo ga zvjer, file, nešto. To bi trebalo da bude to. Pa to mi je sad poslao. Pa to je to onda, o tome ti pričam. Ali to nije ptica. Nego šta je? Čekaj da vidim, stani. Hoće kažeš da je to lisica, majke ti. Ti bre, majke mi, znači Mirela s tobom nešto nije zadnje vreme kako treba. Čekaj da vidim. Ali to nije ptica. Evo, zver, firelights. Ovo misliš na ovo od 4K. Ne. Ja ne znam da ti vidiš na ovom mom telefonu nešto. To je ova ptica. Ima neki kao zvuk. Da, nešto kao ima, ali nema to zvuk, ja mislim. Morat ću da nađem, imam snimke, probat ću da vidim ne mogu setiti komunikacija. Tapkamo ljudi, samo tapkamo ljudi zbog... Puta 5, a ode nam i puta 5, i puta 3, i puta... Da, pa bilo je vreme da izgubiš tu jednu pobedu. A nemojte da izgubim. Puta 3 ljudi! To je bilo malo pre lisicu, šta hoćeš? Triple!
Tapkamo ljudi da pobedimo. Tapkamo ljudi da pobedimo ovog majmuna. Evo ga! Lisica, bre, tako ne. Nije, dobro, on baca lisicu, nije to lisica. Lisica, ljudi, u vatri, ovako vatra i ovako izađe neka lisica. Nije to. Hvala ti puno! A što ti ne baci ovu ptičurinu kad ti je već bacio 4K, ne razumem? Ne znam koja je to ptica. Hvala ti! Ljudi, tako kakav kraj, kakav je to gore top 1, top 2 pratimo obavezno. Kakav si ti kraj. Hvala ti puno, hvala ti od srca. Znači, thank you so much. Ne mogu da napravim srce od ruke. Hvala ti za malo pre, hvala svima od srca, hvala vam puno. Ali ja ne vidim ovdje ljudi tu pticu. A piše ti lepo dole, brate. Nemojte me prate odmah, nemojte da pratite ljudi mog brata. Jel ti na hrvatskom taj telefon? Da. Zvijer piše, ima kao zvuk, nemaš 1000 njih sa zvukovima. Ljubičasto nešto ptičurina neka i piše zvijer night. Sad ću vidjeti da li mogu da dodam ovdje kao, na primjer, samo sekund. Evo. Thank you! Jer ti možda vidiš moje poklone. Ja samo uđem, bacim i odem. Jeste, nemojte ljudi njega da pratite, on samo dođe kao moj anđeo čuvar i ode. Hvala ti do neba, znači, Bog mi te poslao. Jel, možeš ti da vidiš moje poklone? Ne mogu da vidim, mogu, čekaj da uđem kod tebe. Čekaj, nemoj sad da gledaš, sačekaj samo malo. Ajde. Čekaj da vidim, poslao mi Aleksandar, da vidim samo dalje. Čekaj da ja hoću da probam da vidim da li ima to kod mene tamo. Si dobio tu pticu ili nisi dobio tu pticu? Dobio sam juče Bekić. Sad ću ja da nađem tu pticu. Evo sad ću ti pokažem, evo. Košta 4K. Tako je. Evo ti gledaj, sad ću... Ja sad idem peške, znači. Uredi, evo sad ću da ovo glavića izbacim. Glavića? Da. Mnogo si bezobrazna, ti kažem. Sram te bilo. Ja sam tebe smatrao kao ozbiljno. Ne mogu da nađem na ovo ljudi. Evo sad ću da zakačim. Ima ovdje to, ja sam već gledao, je sio. Evo. Hvala puno što si komad. Thank you, laku noć, hvala ti od srca, hvala ti mnogo. Evo ti stavio sam kod mene, pogledaj. Sve najlepše ti želim. Tapkamo ljudi samo. Da, vidio sam da se slikao da bi ona vidjela. Da ti se vrati petoduplo. Andreja, pozdrav. Hvala ti puno što si bio. Pogledaj kod mene gore u cilju. Sad ću da vidim, stani. Ali mi to ovdje nemamo. Moj brat je to provjerio, on kaže nema. Pa onda možda nema kod vas. Nema kod nas. Sad ću ljubim u tvoj cilj. Evo ti, gledaj. Gledaj što je dobra. Znaš kako lepo izađe dole, baš ona, a ja mislim da je to nemam nijednu drugu ptičurinu. Mi to nemamo. Mnogo lep git. A gdje ti si isto u Beogradu, kako ja to nemam? Pa zato što si ti verovatno tamo na Zvezdari, negdje ti si na Crvenom krstu tu, negdje i ono. Da, ja sam na Zvezdari, gdje si ti? Ja sam u Čukarici. Tamo ono, daleko. Kod nas sve ima, tamo kod vas u selu. Hvala, Dubravka, Sunčice, Anđeo moj čuvar, hvala ti Kaća, ljudi hvala puno svima, divni ste. Pa mene lupim na Zvezdari, punjam se, nemam pojma gdje sam. A Zvezdara, znaš ti kolika je Zvezdara? Mislim, Zvezdara je baš... Velika je Zvezdara. Velika. Kad si upalila? Prije sat vremena sam se upalila, čekaj vidim koliko je prošlo. Da, sat i 20 minuta. Ali se više zezam, iskreno. Znači ne mogu dođi na listu, ne mogu, nerviramo se. Ja sam predstavila da se nerviramo i onda sam ja odlučila da se prepustim. Pa što se nerviraš, ne razumem? Udbini, da neću ući na listu. Pa daj, potali listu. Potali kako listu. Ja sam se prepustila. Za listu, Mirela, moraš malo da se promeniti. Mora se promenim. Moraš. Nikada se neću promeniti, makar nikad ne bila na listu. Što da patiš za listu? Što hoćeš na listu? Pa želim, zato što ja sam odigrao. Pa ne može, želje su jedne mogu... Jo, thank you! Ne možeš. Ljudi šalje mi ove male.
Možeš ti... Ove, buć, buruć. Gagrin, Thank you so much, I love you. Hvala ti. Zapratimo ga, samo miruj, budi dobar, molim te. Ne znaš što da kažem ti juriš. A što za mene nije lista, izvini? Šta će ti? Ja sam igrač kao i svaki, želim. No ne, molim te, budi dobar. Budi dobar. Želim, hoću ja isto na listu. Želim, šta? Ali pazi, dobro, neću da komentarišem sad. Nemoj da komentarišeš, čut. Neću. Guramo Mirelu na listu, hoće Mirela na listu, ljudi. Svi giftajte Mirelu. To ja. Šta? Svi mogu da budu na listi, samo ja nemam. Da se stisni samo kod nje, ljudi. Pa bacite tamo 2-3 aviona, 4 da uđe devojke na listu. Ajde ti, čuti, nemoj ti da govoriš ko će me nešto da baci. Tišina. Pa vidiš da... Ej, pa ja ti još pomažem, ti me ne kritikuješ. Nemoj da mi ti pomažeš. Ja ti pomažem, ti me kritikuješ. Ne pomaži mi. Dobro, izvini. Srce za sve moje ljude. Srce. Joj, koji su. Evo, medno lence jedno za sve vas. Volim vas najviše na svetu. Iako nisam još uvijek na listi, ali nikad se ne zna. Možda uđe neko, možda nas neko pogura, možda se desi neko čudo. DJ-em, pozdrav DJ. Da se ne desi, ja vas volim. Ja vas volim i da se ne desi. Da. Srce svi, ljubim vas puno, sve vas volim. Pratimo sve ove ljude dole, top 1, top 2, top 3, molim vas, ko nije zapratio, zapratimo svi. Izbacuje ili strašno koči već 2 dana, ali samo ovdje u live-u. Viktorija, to je normalno kod mene. Moram se pomiriti s tim, vidjeli ste sami sa 40 ljudi na 17. Ne može, neko ne voli mečeve pa ode, ali ne može tek tako da pada broj. Ja znam razlog zašto pada. Nebitno. Nebitno je. Da, vukoče komentari stanu, sve stane bukvalno, da. To je normalna stvar, nemoj da se brinete ništa zbog toga. Ljudi, hvala vam puno na sve. Pobedili smo! Jupi! Bravo ljudi! Bravo! Sad gotovo, sad više nemate. To nemamo. Pa to je to. Šta je to? Pa nema. Idemo spavamo, 12 sati je. Ne igram više. A ne, dobro, nisam znao otko znam.